Nema tu. Ajde se, aj ja ću se sad napiti, pa ću vas sve da... Mene neko to da uradi, ja bi ga neko udarila. Bebo, šta? Božu, stani, bo, da bi ću kažnjen. Zamislim tebi. Bi ću kažnjen, molim te, ako možeš doći. Brate, mili, ovo je... Ovo je, svatko što vrme nije isekla skroz, vidi ovo. Kako je ta ideja uopšte radim da se ćeš? Majmuna, uzmeš. Nemoj, opet se pijan, majmune, nemoj da zajebao. Ti jedeš, bro. Majmune, nemoj da zajebao. Nemoj se više svađa. Ti si majmun, ti si majmun, ti si majmun, konju jedan, konju jedan, konju debeli, some, debeli, smrdljivko, jedi govna, smrdo, smrdljivi, kuši kurac, mršu kurac, braniš dule, jedi govna, smrdljivko jedan, popuši mi kurac, govnaro jedna, ej, nabiću ti to dupe u glavu, popuši mi kurac, napada ženu, mamu ti jebem, napada ženu. Što sereš, brate, što sereš? Pa što sereš, napada ženu, brate. Ostavi, ostavi je na miru, ej, ostavi je na miru. Milene! Ostavite mi mene, vi pustite, brate. Jel mi jebeš mamu? Ostavi je na miru, nemoj da si je pipno. Zamisli da su tebi isekli. Pazi ovo, pičko. Konju, jedi govna. Za ovo jebaćeš mi mamu. Jedi govna, nemoj da si pisno nešto protiv nje. Pišaću ti u taj grkan obrat. Popuši me, kurac, kurac mi popuši. Našo si nju da jebeš, smrdljivko jedan. Jesam ti rekao, bilo što. Smrado jedan smrdljivi, nije te sramota. Jebote, bo, kakav si čovjek to. To ono što si mi rekao, to se ne može izbrisati. Pičko, plače, pičko, ne pričam sad. Ne može izbrisati. Ne pričam sad, sad sam te branio. Ti si mnogo ruže reči, rekao i on je u pravu. A ti, smrdljivi, bolno jedno što sereš u gaće. Ja se ne dam, samo napadaj, 40 godina imaš, sereš u gaće. A to što si mi rekao... Zato što niko neće da mu kaže. Jedeš govna, kenja svima, niko neće da mu kaže. Odvratna, to što si rekao da mi jebeš mamu... Jedi govna. To što si rekao da mi jebeš mamu... To što si rekao da mi jebeš mamu... Ma popuši mi kurac, bre! Pamtim. Puši kurac. Tarot Milan, usro se u gaće. Nemoj da si mi se javi u životu. Usro se u gaće. Usro se, ti si govna. A ti si govna. Ti si pizda. Šta ti me branio? Pičko. Da. Pičko. Ovo što ti on kaže, to je okej. Usro si se u gaće. Ti si govna. Jedini ti, evo vidiš što kaže. Jedini sam ja stao za nju. Usro si se u gaće. Svi sede ovde. Tako. Pička ti materina, ti ćeš da pričaš. To je pravda i to nije pravda. Govna je. Mjesto da kažeš šta je. Sereš u gaće, sereš u gaće. Nekulturni konju jedan. Ja sam čovjek i pošteniji od tebe. Puši kurac, puši kurac. To, to, tvoje ženi usta daj. Puši kurac. To ti tvoje ženi daj usta. Puši kurac. Opušteno daj to što pričaš, to tvoje ženi daj. Puši kurac. Ti si sranje jedno, ti si govno veliko. Puši kurac, govno jedno, nekulturno. Ti si čovjek debeli koji sere i piše u gaće sa 40 godina. Kako te nije sramota, govnaro jedno, nebo jedno. Pa bolje i to i da sere u gaće i da piše u gaće, ali nije krenuo na jednu ženu. Vas toliko da krene sram vas bilo, sad vam kažem svima. Slušaj ovo, za to jebaćeš mi mate. Jedno, kako te nije sramota? Sve, sve, sve. Branio sam te sve vreme. Jebali su te usta. I ogovarali, branio sam. Tako da mi vratiš smrdljivko. Pa jedini možda ti, ali što mu nisi rekao? Ali, što mu nisi rekao? To ni, ja to nisam zaboravio. Na doleta sam krenuo zbog tebe. Šta si krenuo? Šta si krenuo? Ono ti ne mogu zaboraviti. Pičko debelo. Šta si krenuo? Ma ti si smrad, bre, jebi se, bre. Na kod si krenuo? Šta si krenuo? Debeli, ma jebi govna, bre. Neko tu, bre. Pa jebi li on svaka, evo ti ova ruka, jel me ova bolja. Svaka ti čast. Debeli, svaka ti čast. Seron je u gaće. Ovo sad što je njemu rekao, nikom nije od vas rekao. Sutra ćeš biti trezan. Bićeš trezan. Ne, nego, sa ćuti. I ti isto. Ti stalno braniš nešto. To za pičkom i materine, mamu ti jebem što si mi rekao. Alo, četiri muškarci i da
te na jednu ženu? Pazi. Što nisi onda rekao? Pazi šta sam ja rekao. Ja neću više da te branim. Ne pretim ti, ali te pamtim. Ja neću više da te branim. Pamtim ti. Tvoja sranja neću da čistim više, boli me kurac. Pamtim ti. To što kenjaš po ljudima pa ja čistim, neću više da čistim. Čisti vete, misli za bolje. Sereš po vete. Samo kenji ti. Kaži mi s kim si u svađi sve. Slušaj ovo. I s kim sam te pomerio. Slušaj, sad ću da ti kažem. Ti si, to što si mi mater opsovo, pamtim. A pazi, samo ti kažem da pamtim. Samo kenji ti. Tarote, Milane Tarote. Samo kenji ti. Milane Tarote. Ja ne znam kako se ti zoveš. Nenad Aleksić. Ne znam. Nenad Aleksić šta? Ne znam. Značiš mi ulicu, daću ti broj sve. Ali pazi ovo. Samo kenji ti. Saški, to ne pamtim, jer žensko i sve je glupo bilo. Al tebi, ja tebi pamtim, alo, ja tebi pamtim, ša, pazi ovo. I to ti ne mogu zaboraviti, jesi ti ničim izazvan krenuo na mene i četiri njih. Sad sam te branio od ovog čoveka. To je bez veze, to što si me ti branio, nema, ne treba ti mene, ja se znam sama. Naravno, svaka ti čast. Ti si moj advokat, koji si ti kurac ovde, šta hoćeš ti? Pravo si, ti si povređena žena, pravo. Da, ja sam povređena žena, takve psovke i takve uvrede, ti znaš, ti kažeš za tvoju majku. Koju ja nisam uopšte opsovala. Razumeš? Pazi, okej. Ovo ti je rekao svaka ti čast, Milane. Ja sam ti rekao ko čovjek. E, tako. Nisam ti rekao. A da sam šta sam ti rekao. Pazi šta sam ti rekao. A pamti ovu priču. I pamti ćeš ovu priču kad jednog dana budeš gledao. I kaži tebra, seljako jedan govna. Pusti te opške pazone, zatrovački, te priče. Uličar smrljivi, tebra, tebra, jebote tebra. Marija Terezija. Jak se, što si ljubomoran na mene, što sam lepši od tebe i što imaš kompleks od ovog dječka. Pogledaj kakav si konju jedan. Pa pogledaj ogledalo. Jel imaš ogledalo? Ljubomorni. Pa pogledaj ogledalo. Ljubomorni. Pa vidi našta ljubomorni. Ma jebamo te pivo i tebe. Ma jebi se ti. Ma šta jebi se ti? Jebi. Ma nemoj, ti se jebi! Pa, to što ti pismo! Ma nemoj! Neka mu kaže šta ima da mu kaže! Zadruga, molim vas! Molim vas, zadruga, ne mogu da pročitam pismo! Ma ne možeš, nemoj da ti ga sad odcepam! I neću da ga čitam! Jesi vidio, jel Burazer okej? Jel okej, Burazer? Sve, ova je sve, Lujka. Hajde, bre, beže. Jez Boga. Zoko, Zoko, pazi šta ti kažu drugi. Ovo. Verovat ti neće. Hoćeš čitat, bola? Priče da li su... Ja ima pravo isto da ga ne čita. Kako te ga čita? Pa vidim da ne ima. A još, dečko. A još, opušteno. Smrda Mudić. Farmeri. Opušte. Tebra. Primetili smo takom ove noći, tokom ove noći, ali kroz nekoliko situacija tokom prethodnih dana da neki od farmera imaju problem sa poštovanjem gazde. Izvini da otručim za bukvu. Jesam opušten? Dobra. Svaka ti čast. Šta ću kad svi ćute? Svaka ti čast. Pa svi ćute ko pičke. Evo, svi, sad vam kažem svima. A svi čuti. Šta ne znate o čemu se? Ne znate kad me on vređao, kad su njih četvorica krenuli na mene. Niko nije... Ma nije oko čega on kaže što napadaš Sašku. Ja Duleta smirujem da ne napada Sašku. Dobro ti, ali vidim tu još staju u zaštitu nečiju. Ma daj, molim se. Ja sam stao u tvoju zaštitu. Da me raščereče, daj. Ja sam u tvoju zaštitu stao. Ma ne sada, ma nemoj ti mene da štitiš. Ma ne pričamo. Aj, šta ti mene štitiš? Ma ja znam samo sebe da štitiš. Okej, upravo sam. Pa upravo sam, ma nemoj. Sad smo upravo. Ova veri da daze gomicu odnesi. Pazi, pazi sad ovo. Okej. Tebra, samo ti kažem. Samo ti kažem. I što pričaš šatrovački koji se ne priča 20 godina. Daj Bože da dobiješ u realitiju. Stani, mali. A dobit ćeš i u realnom životu.
Šta je to sa pretnjom? Šta sa pretnjom? Dobit će pare. A što ti pretiš svima? Što si pretiš svima? Sam rekao dobit ćeš baten ili dobit ćeš? Šatrovački se ne priča 20 godina konju jedan. Jeboj, tebra, tebra, deci tebra, dimvi, tebra. Kakav kompleks imaš od mene? Mršu kurac, bre, seljaku jedan, klošaru jedan. Iskok si ti grada, majke. Iskok si grada. Iskok si grada. Iskok si grada. Seljaku jedan, kretenski. Tebra, tebra, jebote tebra. Dobit ćeš i tamo pare kao što si dobio. A ovaj ovde seljak Dule za tebe car. A ti možeš da ga duvaš. On je za tebe car. Još. Seljaku jedan kretenski. Dobit ćeš ti pare kad izađeš. Mnogo para ćeš dobiti. Dobit ćeš gomilu para ćeš dobiti. On je za tebe gospodin. I ti nikad nećeš da budeš što je on. Dobit ćeš gomilu para na gledanju u šolju. Gledat ćeš u šolju svoju sobstvenu sa mnogo para i dobit ćeš mnogo para kad izađeš. Mnogo para. Mnogo para. A ti, Vesna, čuti. Čuti. Farmeri. Čuti. Primetili smo. Mnogo para. Tokom ove noći, ali kroz nekoliko situacija, tokom prethodnih dana da neki od farmera imaju problem sa poštovanjem gazde. Ovim putem opominjemo gazdu da se pisma i saopštenja za